Vlasnici automobila na dizel gorivo uskoro će moći svoje stare automobile da predaju na reciklažu i dobiju subvenciju države u iznosu od 2100 evra kako bi kupili nova ili polovna kola Euro 6 standarda. Tako glasi informacija koja je izazvala mnogo pažnje na društvenim mrežama. E sad, kome će značiti zaista ova mera države i da li će subvencije, na primjer, uzrokovati poskupljenje polovnih automobila, kao što se piše, šta se piše pogrešno, šta je tačno i kako to se izgleda u praksi, objasnit će nam ko drugi nego Mladen Alvirović, urednik i voditelj emisije Sat. Gospodine Alviroviću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro došli i da pređemo mi odmah na stvar, pošto nas sve ovde zanima upravo ova mera države. Da objasnimo šta tačno znači ova mera države, da li je to 2100 evra za sve automobile koji su ispod toga standarda, ukoliko želimo da kupimo novi automobil Euro 6 standarda. Cijela ova priča započela još 2022. godine. Država je donela dokument koji zove Program zaštite vazduha i u njemu postoji čitav niz nekih interesantnih mera. Jedna od tih mera koja je predviđena tim dokumentom je da će se davati subvencije za zamenu starih dizel automobila. Dizel, da. Dakle, to je jako važna informacija. I tada je napisano, i to dalje stoji na papiru, da će tu biti dovoljno budžeta da se zameni nekih 130-140 hiljada vozila. Subvencije su nešto veće za kamione i za autobuse nego za automobile, ali recimo da sigurno više od 100 hiljada vozila predviđeno, toliko novca bi trebalo da bude na raspolaganju. I mi smo to objavili krajem 2022. pošto je taj dokument donet negde u decembru. Već u januaru, naravno, svi su želeli da znaju šta će toga biti. I tada je rečeno 2024. godine kada se to sve događa. Tako da 2023. cijelu smo prošli sa čekanjem da dođe 2024. da znamo nešto više o tome. Nažalost, da bi se bilo što od toga desilo o čemu se priča, to mora da bude objavljeno negde, barem u službenom glasniku, da se zna kako izgleda podzakonska akta kome se reguliše davanje tog novca, kako izgledaju cele procedure. Do dan danas još uvek ništa nije objavljeno. Znači, ne znamo trenutno nikakve procedure. To znači da zvanično još uvek ne postoje ništa osim dobre volje koju smo videli krajem 2022. Nezvanično, mnogo toga se priča i bilo je već krajem prošle godine neki dokumenti curi u javnost koji niko ne zna ko je napisao, te se vidi čak deo te procedure i deo te odluke da krenu subvencije, ali nam je svima potvrđeno da to nije istina, da je to netačno, da je to lažni dokument i tako dalje. I onda je došla objava raznih medija, uključujući i vaše kuće, da svi koji su se prijavili dobit će novac već od januara, što naravno nije istina. Dakle, još uvek zvanično procedure nema. E sad, šta je to što mi znamo? Koje su bile ovaj... Šta je to što mi znamo? Znamo da država hoće da daje taj novac i da je zvaničnim dokumentima predviđeno da će onda postoji. Znamo da će se subvencionisati dizel automobili, znamo da je došlo međuvremeno do promene stava, dakle interno se to saznaje, da neće biti samo za kupovinu polovnih automobila, se priča o tome da će moći se kupiti nov automobil uz tu subvenciju. Znači, tih 2100 evra možemo da iskoristimo i za kupovinu novih automobila ili polovnih mlađih od 2014. godine. Euro 6. Počeo su 2014. da se proizvode, što dolazimo od toga da kupujemo polovnjake stare 10 godine, 10 ili nešto manje. Ako posmatramo kada je uveden Euro 3 standard, koji još uvek važi, dakle, to je bilo mnogo davno, tada su to bili automobili stari 6 godina. I tada smo rekli da, evo, sad ćemo da uvozimo polovnjake stare do 6 godina, umeđu vremenu ta uredba je ostala i danas uvozimo polovnjake koji je stari 20 i kusur godina, još malo pa će biti oldtimeri. Tako da, ideja je da se subvencionišu polovnjaci stari 10 godina ili nešto manje, u suštini poštena. Zato što to su još uvijek automobili koji su u dobrom stanju, koji mogu dobro da služe, koji će podmladiti, da kažemo, to krvnu sliku našeg saobraćaja, jer prosečna starost je ovdje 17-18 godina. Aj manje zagađuju pa će poboljšati i našu krvnu sliku. Nije samo pitanje manjeg zagađenja. Ja pre svega to gledam kao pitanje bezbednosti. Dakle, ljudi koji kupe novi automobil, da li on manje zagađuje, ne možemo diskutujemo raznih motora ima, ali vozi se bezbednije automobilu, pouzdanijem. Automobilu koji ima manje troškove, barem u nekom periodu, jer ne kvari se toliko stvari. Dakle, to je jedna jako važna činjenica koju ljudi zaboravljaju. Nije samo vazduh. Možda vazduh je samo sporedna stvar. Vozit ćemo se bezbednije. Od vazduhu ćemo nešto kasnije sa drugim gostom. Počeli ste da nabrajate, prekinuh vas. Šta još znamo? Znamo da je umeđu vremenu ovako
ispod scene, ispod negde stola, saopšteno da bi moglo da već nešto se desi narednih par nedelja. Mi smo u Revistar Plus objavili već uveliko i koliko novca će biti u tom, kako kažu, pilot projektu i kako izgleda procedura, tako da koga zanima ima tamo detaljnije, ali ja ću samo da dam jednu sitnicu koja je važna ljudima da razumeju. Neće se deliti novac građanima. Dakle, ja ne idem da meni isplati bilo ko novac. Dakle, nego će se uplatiti onome od koga kupujemo. Tako je, odnosno. Ja ću da predam svoj stari automobil na reciklažu. Dakle, to je osnovni uslov. Ja moram da ga predam državi, da ona ga skloni sa iz saobraćaja. Dakle, neko ko zagađuje, ko je nebezbedan i tako dalje. Ja ću zapravo da omogućim na taj način sebi da imam voucher kojim ću da ostvarim popust od 2100 evra. Dakle, novac ide direktno prodavcu, a ne meni. Tako da su zloupotrebe tog novca ipak nešto malo manje moguće. Ali ja imam, na primjer, Renault Lagunu koji je 2000. godište. Trenutna mu je cena, sad ja proizvoljno na tržištu 800 evra. Dizel je, stari motor. Da li isplati mi se, dobijem 2100, umjesto ga prodam za 800. Znači, prodam ga za 800, ja ga za 2100, postoji, dobijem voucher i kupim automobil. Postoji jedan faktor o kome ljudi ne razmišljaju kada... Ovako, delo jako lepo, dobit ćemo neki novac da kupimo bolji automobil. Sjajno. Ali, da li je to, da li se to tako dešava? Da posmatramo samo ko je taj ko će da iskoristi taj novac. Znači, ko može da iskoristi novac. Zamislimo da je sutra ima tog novca na stolu, da možemo sve da počnemo odjednom. S jedne strane, onaj ko već ima nešto novca, on može da iskoristi. Jer ako hoće da kupim Euro 6 automobil, mi govorimo o tome da mi treba barem 5, 6, 7 hiljada evra. Dakle, ukupno. Znači, dobit ću 2100 države, treba mi bar još 3, 4, 5, 6, nebitno. Znači, kupim neki iole pošten auto. Dakle, moram već da imam nekog novca sa strane, mimo tog automobila koji je predan reciklaža. Ljudi koji imaju u vlasništvu toliko stare automobile, obično nemaju tog novca sa strane. Ali ako imaju, ako se desi da ima pa ga mrzelo, znaš kako kažu ljudi, ma prvo odvozimo od tačke A do tačke B za grad, mi svakako i ne treba bolji, prođe neko more, pored mene na parkingu, me čukne, ovako me glava ne boli, svako... Da, ali drugi je faktor održavanja. Dakle, ja kad imam toliko star automobil, za mnogi od njih nema više... Delova. Ja razumem sve vas, nego ne mogu da popravim. Da li ću znači... ja, na primjer, za moju neku Lagunu, koja inače vredi 800 evra na tržištu, dobiti voucher 2100, dodati još 5-6 hiljada i kupiti auto. Možda ću dodati čak i 3 hiljade imam automobila koji su to... A da li je to realna opcija? Apsolutno realno i to je za svaku pohvalu, zato što... Stimuliše me država... Država može da nam pomoga na razne načine. Ali kako da zamenimo ogroman vozni park koji je star? Tako što će neko da kaže, dobro, pomoći vam da kupite nešto što je stvarno u dobrom stanju. I pomoći ću vam da imate automobil koji može da vas služi još 10 godina. Dakle, ne očekujemo da ga prodate odmah, da trgujete automobilima. I to je zapravo bitna stvar. Kako će izgledati podzakonska akta i kako ćemo sprečiti trgovce? Dakle, ja dobijem, uzmem, nađem Peru, Žiku, Miku koji me stare automobile, pa oni uzmu vouchere, pa su oni kupili automobile, pa sam te automobile uzao, pa sam preprodao i tako dalje. Ja znam da će podzakonska akta predvideti da ja te automobile koje sam kupio u subvenciju države ne mogu da prodam odmah. Da će biti neki ograničen vremenski period. Da bi taj novac zaista pošteno došao ljudima koji žele da voze svoju porodicu bezbednije, a ne kod onih koji mogu da imaju novca viška pa onda malo trguju svim tim u krugu. Ali da neće biti podzakonskih akata koje će negde sprečavati to da ja negde, aj kako se to kaže žargonski, učarim bar tih 1000 evra ako sam već rešio kupim novi auto i da budem i bezbedniji na drumu i sve. Ova mera je nešto što postoji u drugim zemljama. Videli smo na mnogo primjera da to daje odlične rezultate. I naša država je uzela i rešila da prepiše dobru praksu. Ja znam da će to zaista biti sprovedeno i da ćemo zaista imati dobre rezultate. Samo je jako važno da ljudi razumiju da neće biti novca za sve. Dakle, mi ne govorimo o tome da će 2 miliona vozila moći se zameni. I onda će tu biti trka ko će bude prvi. A procedure, šta imamo, naznake tih procedura? Ne imamo nikakve naznake. Bar nešto to, kako vi kažete, ispod žita. Pa, mi smo, kažem, već nešto objavili, ali suština oko koje se vrti. Moj auto stari, predan na reciklažu. Dobijam voucher sa kojim ću moći dobijem popust za polovan ili nov automobil koji je Euro 6 standard. Da li kupujem... Da li moram sa placa nekog koji se bavi prodajom polovnih automobila ili mogu od Mladena Alvirović? Mora da bude pravno lice. Dakle, zloupotreba novca mora da bude smanjena na maksimalno moguću meru. Znači, ne mogu od Mladena Alvirovića njegov auto da kupim ja kao što se... Ne. Dakle, morat ću da dojem na plac, morat ću nekog zvaničnog prodavca, dakle, nekog koji ima firmu, gde možemo da kontrolišemo protok novca, zna kome je šta došlo, kome je šta otišlo. S druge strane,
kupovina od pravnog lica omogućava da imam i kakvu takvu zaštitu kao kupac. Dakle, nekakvu garanciju, postoji saobraznost garantovana zakonom. Moramo da sad edukujemo ljude kad budu kupovali automobile kako da sačuvaju, da ostvare tu svoju garanciju, da im ne bi prodali ko zna šta. Da to kad bude objavljeno sve detaljno, vi nama ponovno dolazite. Ja sam kao ovaj sad komšija koji vam piše ovaj na Facebooku. Slobodno. I to sad znači, pa dobro, ništa. Odoše ponovno cene polovnih automobila gore, iako su... Ne, zaista ne očekujem da će polovnjaci da poskupe. Zapravo, šta će promeniti cenu polovnjaka jeste jedan drugi deo tog programa zaštitu vazduha u Republici Srbiji. To je ova najava... To je pitanje uvoza polovnih automobila. I... To je istim dokumentom koji govori o subvencijama. Zabrana je predviđeno da ove godine pređemo na Euro 5 standard za uvoz polovnjaka. I onda ta dva zajedno i onda su fair. Dakle, ok, ne možete da uvozite stare polovnjake, ali morate da zamenite automobile. Daćemo subvencije da zamenite svoje automobile. Ta dva zajedno su zaista poštovani. To je zabrana uvoza automobila Euro 3, Euro 4, koja je trebalo da stupi na snagu 1. januara ove godine. Tako je, ali ni to još nije objavljeno i čekamo da se desi. I ako govorimo o regionu, skoro sve zemlje regiona koje nisu EU, pošto u EU je drugačije su pravila, su već prešle na Euro 5. Odnosno neke su Euro 4, neke su u Bosni i Hercegovini Euro 5. Dakle, nismo mi tu sad nešto ispred ostali. Mi sad samo treba da ispratimo. Ali naša država, za razliku od ovih nekih regionalnih, je odlučila da kaže dobro, zabranit ćemo da uzete stare, ali daćemo vam novac da ih zamenite za nešto bolje, pošto nemate novca. Ta dva kad se spoje, to je zaista dobra praksa. Samo treba da se desi, jer ono što smo saznali, neće biti novca odjednom za sve i to nije dobra vest, ali ajde sačekamo da vidimo. Da, neće biti znači, za ovih preko 100.000, kako je rekao, za nekih 140.000 vozila. Nažalost, ono što smo mi saznali, nova za početak će biti bitno manje. Ali, ajde sačekamo. Najavili su za 2 do 3 nedelje, samo znate više. Mislim, te 2 do 3 nedelje već traje jednu godinu dana. Tako nam saopštavaju. Ajde, ali, bude za 4 nedelje. Ajde, još 2-3 nedelje. Da nam dođe, to je ponovo da objasnite. Hvala vam najlepše. Meni je mnogo toga jasnije odmah da vam kažem. Meni lično verujem i ljudima koji su nas gledali. Tu sam, zovite. Hvala, zovemo naravno opet Mladen Alvirović, urednik i voditelj emisije Sat, bio je moj gost ovog jutra.